Juriš, devojke. Čuo sam da juriš. Imam osjećaj da me neki ćaci prati, ne sam da se osvrnem. It's me, Mario! Dobro. Ja sam čula da je obrnuto. Dobro. Mamico vam sad sam vas uhvatio. Stani, pa nema ocene ni jedne, pa daj. Rado bih pustio ovim SNS pacovima, fašistima, internacionalu, jer znam koliko ih nervira svaki antifašizam, pa i ovaj. Ali ipak zbog copyrighta ne mogu. Slušajte vi naprednjaci, vi nedodirljivi, vi čije ime se ne sme spominjati. Još imate vaše batinaše, ali ni to neće dugo trajati, jer oni rade naravno za novac, a ne iz uverenja i ljubavi. Vi ste zapravo nebitni i niko se neće tući za vas do kraja. Vama polako nestaju ti vaši pokradeni novci koje ste uzeli od nas i koje upotrebljujete protiv nas. Znate, mnogo ste vi fini svet. Mi smo jako bezobrazni što vas uznemiravamo, što vas pozivamo na odgovornost. A vi biste htjeli da vladate, a da nemate nikakvu odgovornost. Vi biste htjeli da ubijate ljude, a da ne odgovarate za to. Pa jel to ima negdje na svetu? Jeste vi to možda proverili dobro da vidimo, a? Ali ja tačno znam na koju kartu vi igrate. Vi igrate na onu bezobraznu podmuklu kartu. Nisam ja ništa znao, ja nisam bio u komandnoj strukturi i vi ćete gledati, tražit ćete veze da pređete u opoziciju i da vas opozicija opere od svake odgovornosti, od svake krvi, prolivene krvi. Vašom krivicom prolivene krvi. Međutim, pazite, ima ljudi koji jako dobro paze, motre vaše poteze, vaše korake i koji će vas ganjati, pa makar sudovi opet zakazali po starom dobrom običaju. Ja tačno dobro znam tužioce i sudije, i oni su ljudi od krvi i mesa, i oni su braća Srbi, jel tako? I oni imaju svoje porodice, i oni nisu znali, i oni su samo slušali nekoga na vrhu, jel tako? Oprostite nam, a? Dopustite nam da zadržimo svoje položaje i da ne odgovaramo ni za šta. I pošto ste vi obični pacovi ili bubašvabe, ne znam se šta tačno, vi ćete se urotiti jedni protiv drugih, čisto onako da olakšate sebi položaj i podelite sa nekim krivicu, jer za nešto ćete ipak morati odgovarati. Ja znam da biste vi najradije htjeli da vi ni za šta, ama baš ni za šta ne odgovarate, da ostanete potpuno nedodirljivi, ali ipak će narod na kraju da prevagne i da izvrši pritisak na sudstvo i tužilaštvo, pa ćemo da vidimo šta će sa vama da se dogodi. SNS-ovci, opkoljeni ste, imate opciju da sarađujete sa studentima, sa građanima protiv svojih nalogodavaca i tako ćete sebi da uvećate šanse da vam progledaju kroz prste neke stvari, ali za neke stvari ćete ipak morati da odgovarate. A alternativa je da se do kraja borite i da onda dospete u veoma neprijatnu situaciju. Nemojte terati građane da vas moraju kasnije naknadno identifikovati, jer treba nekome javiti šta se sa vama dogodilo. Simpatizerima SNS-a, onim takozvanim kapilarnim glasovima, znači onim običnim domaćicama, običnim domaćinima, mogu da poručim SNS mafija ili laboratorija, kako god vas koristi kao host, odnosno domaćine za razvoj svojih parazita, alijena, xenomorfa, kako god, koji bi htjeli da nas poubijaju sve. Oni koriste vas za razvoj svog biološkog oružja kako bi izbrisali srpsku naciju sa lica zemlje. Jeste, vi to ne kapirate, vi se vadite da ste vi samo obični građani, obične domaćice, domaćini, ali na kraju će oni da vas iskoriste za svoje prljave rabote.
Postoje dve vrste policije. Ona regularna One iz mog vremena mogla si da prepoznaš sa 5 km. To im je bila taktika. Da ih se svi plaše. Čim ga vidiš, znaš ko je. i ona interna. Sad hejtujete Igora Jurića zbog USA. A hejtovali ste mene. Ova interna vam ulazi u sobu, pretura, postavlja pitanja, smara, šta ti je ovo, šta ti je ono, mogo si ovako, mogo si onako. I ta policija dolazi u različitim oblicima. I ta policija je poprilično iscrpljujuća. Znači, molim te, poštedi me više. Pusti me da dišem. Srećom pa sam ja mazohista, pa ja uspevam da izdržim tu policijsku torturu. Ali ja sam rođeni mazohista, izdržat ću. I šta sad ja treba da budem stipsa, da ne kažem ništa, sve je u redu, sve je lepo, ja jedem ono što ne treba da se jede. Znači nije dovoljno što imam tehničkih problema, nego još treba da i objašnjavam. Znači svakome ponaosob iz te interne policije šta se dešava. A šta ovo, a šta ono, a možeš ti ovako, a možeš ti onako. Čoveče, jel ja vama zalazim, ulazim u vaš posao? I verujte mi na reč, ta interna policija najduže drži na vlasti ovog manijaka koji nam siše krv na slamčicu i koji nas provocira svakodnevno, nazivajući nas svakojakim pogrdnim imenima. Pa pogledajte vi šta on radi nama. A da pitam sve junake koji mi svakog dana drže pridike o tome kako su veliki rodoljubi, ne samo koliko su puta bili na Kosovu, nego koliko su spremni da sede u nekom rovu na -10 i na -15, samo da sede i ništa da ne radi, i ništa da ne rizikuju, a da ne budu u toploj sobi, pošto kukaju kada padne sneg u Beogradu pa mora da se sačeka pola sata da izađu mašine, znate, pa da bace so, pa im je teško i tih pola sata da sačekaju. Pa da vas pitam, koliko su spremni da sede po 3-4 dana u rovu na -10, na -15? Ajde, idemo mi odavde. Ovo mi je licna pregorela odavno, ovaj spojio na masu. Idemo. Ne možeš svoj narod da nazivaš kukavicama samo zato što ti imaš manjak hrabrosti da vodiš energičniju politiku po pitanju Kosova i drugih stvari. Znate šta je tužno? Tužno je što su srpski desničari, ili kako da nazovem ljude koji su eto nacionalno orijentisani, tragedija je što su ti ljudi poverovali da je Vučić zaista nacionalista i da vodi nacionalnu politiku. A on sve vreme vodi jednu, kako bih rekao, provodadžijsku politiku. Takav je, jednostavno prodaje sve što mu padne ruku, a nije njegova. Uspeo je on čak i levičare da smasti i da ih uvuče u svoje šeme. I ja danas ne znam da ima pošteno komuniste, socijaliste, a da u Aleksandru Vučiću ne vidi Boga. A dobro, da se mi manemo ove budale, vratit ćemo se mi na njega svakako jer je on neizbežan, na sve utiče, a samo za trenutak, evo, čisto da kažem... Niko meni ne zna. Bujsan. Jeste li spremni, deco? Давай проклятием так клеймёный, терпи голодных мировов, терпи наш разум возмущённый, смертный бой вести готов. Не чуем вас! Это есть